Zovem se Senada, imam 33 godine i živim već skoro deceniju u Frankfurt. Potičem iz Bosne, ali me život odveo u Njemačku gdje sam došla trbuhom za kruhom, a ostala zbog potrebe da pronađem sebe. Danas sam samostalna, stabilna žena koja zna šta hoće i još važnije, šta više nikada neće prihvatiti u svom životu. Fizički sam žena koja ne prolazi neprimećeno. Imam dužu smeđu kosu, tamne oči, pune usne i prirodan osmeh koji me često izdaje čak i kad ne želim da pokažem emocije. Visoka sam 1,68 cm, imam obline koje ne krijem, ali i držanje žene koja je prošla kroz mnogo toga i koja je svesna svoje vrednost. Nosim sebe sa samopouzdanjem, ali ne i arogancijom, jer poniznost je nešto što nikad nisam izgubila. Bila sam u vezi 6 godina sa muškarcem koji me voleo na svoj način, ali to nije bio način koji mi je bio potreban. Bio je dobar, ali hladan, pristojan, ali nikada prisutan srcem. Bio je muškarac koji je želeo ženu pored sebe da bi izgledalo lepo, ali ne i da bi je razumeo. I tu sam pukla. Počela sam da se osjećam kao gost u sopstvenom životu. Kada sam otišla, osjećala sam i tugu i olakšanje. Danas mu želim sve najbolje, ali neću više nikada pristati da budem ti dobra za pokazivanje, a ne i za istinsko voljenje. Zaposlena sam u jednoj njemačkoj firmi kao logistički koordinator. Radim puno, ali uveče sam slobodna i tada mi fali neko. Ne neko da mi popuni vreme, već neko ko će želeti da gradi nešto sa mnom. Imam sređen život, stan, auto, stabilne prihode. Ne tražim sponzora. Tražim čoveka koji je duhovno zreo, stabilan i zna šta znači imati partnera. Kakav muškarac mi treba? Pravi, normalan. Onaj koji zna kad treba da zagrli, a kad da ćuti. Onaj koji neće da glumi alfa mužjaka, ali će znati da bude stup kad sve drugo pada. Godine. Idealno između 3,5 i 5,0. Ali važnije mi je ko si nego šta piše u tvojoj ličnoj karti. Možeš biti i mlađi ako si zreo. I stariji ako nisi zapeo u prošlost. Ne interesuju me muškarci koji traže avanturu. Bila sam i u tome. Kratko traje, brzo boli. Tražim nekoga za koga ću želeti da spremim večeru, ali i s kim ću želeti da se probudim. Nekoga ko neće okretati glavu kad plačem i ko neće okretati leđa kad mi zatreba reč. Ako ne znaš da razgovaraš, nismo jedno za drugo. Ako se bojiš žena koje znaju šta hoće, slobodno preskoči. Decu nemam. Volela bih jednog dana, ali ne po svaku cenu. Prvo želim čoveka koji će biti otac pre nego postane tata. Ako već imaš decu, nije prepreka, ako znaš da razdvojiš svoju prošlost i ono što želiš da gradiš sa mnom. Volim život. Volim duge šetnje, vožnju bicikla, more i mirise domaće kuhinje. Volim da pevam u kolima dok vozim i da zaspim zagrijena. Volim da slušam, ali i da budem saslušana. Ako misliš da možemo zajedno graditi nešto što ima smisla, nešto što nije samo dopisivanje, onda se javi. Ne tražim savršenstvo, tražim prisutnost, poštovanje, ljubav koja nije isfolirana, neko ko neće otići čim naiđu problemi, jer svi ih imamo. Razlika je u tome kako se nosimo s njima. Želim da budemo tim, da imamo naše šale, naše rituale, naše razloge zbog kojih ostajemo čak i kad je teško. Ako si pažljiv, emotivan, stabilan i znaš da voliš bez igrica, onda verujem da je ovo oglas pisan možda baš za tebe. Možda nije slučajno što ga čitaš. Možda smo oboje već umorni od površnih priča i došlo je vreme za nešto što traje. Neću ti pisati bajke. Ja sam stvarna žena sa stvarnim ranama, ali i sa stvarnom spremnošću da zavolim nekog celim bićem. Ako znaš šta to znači, bit ću ovde, čekam da se javiš. Zapravo, najteži deo ovog puta bio je naučiti da volim sebe. Pre mnogo godina, kao devojka koja je tek stigla u Njemačku, bila sam nesigurna, tiha, povučena i uplašena. Plašila sam se odbijanja, osuđivanja, toga da nisam dovoljna. I svaki muškarac koji je pokazao interesovanje, a imao malo više samopouzdanja, delovao mi je kao sigurnost. Zato sam pravila pogrešne izbore. Bila sam sa onima koji su voleli kontrolu više nego mene, koji su me želeli u svojoj blizini, ali ne kao ravnopravnu, već kao produžetak sopstvene slike o sebi. Trebao mi je lom da bih shvatila da ja nisam ukras nečijeg života.
Ja sam glavni lik svog. I sad kada stojim čvrsto na nogama, kad znam šta želim i koliko vredim, ne tražim više spasitelja. Tražim partnera. Nećeš me popraviti jer nisam pokvarena. Nećeš me dovršiti jer sam celovita. Ali ako me razumeš, možemo biti cela priča zajedno. Možda si muškarac koji je poput mene prošao kroz razočaranja. Možda si voleo, ali nisi bio uzvraćen. Možda si mislio da si našao onu pravu, ali si shvatio da si samo ti ulagao. Možda su te prethodne veze naučile da ceniš tišinu, mir, dodir ruke više od bilo kakve galame. Ako je tako, već imamo mnogo toga zajedničkog. Ne želim raskošne večere. Ne zanimaju me luksuzni pokloni. Znaš šta mi je luksuz? Kada me neko pažljivo sasluša. Kada mi napiše poruku jesi li dobro, bez nekog razloga. Kada me pita kako mi je prošao dan i kada mu je stalo do odgovora. Kada umjesto buketa donese moju omiljenu čokoladu, jer zna da sam imala težak dan. Ako znaš male gestove koji govore mnogo, već si pola puta kod mene. U Frankfurtu sam pronašla dom, ali još nisam pronašla ono najvažnije, osobu sa kojom bih taj dom delila. Sama tišina u stanu zna da zaboli. Ima dana kada me ništa ne boli spolja, ali sve boli iznutra. Zato ovaj oglas nije samo želja, već i potreba. Ne da popunim prazninu, nego da sa nekim stvorim nešto što više nikada neće biti prazno. Znam da mnogi muškarci traže mlađe, tiše, one koje još ne znaju šta žele. Ja to nisam. I neću se pretvarati. Ja sam žena koja se probudila, koja neće ćutati ako joj nešto smeta, ali ni prećutati ako je nešto lepo. Znam da kažem oprosti kad pogrešim i da priznam kad mi je stalo. Ako tražiš igru, idi dalje. Ako želiš istinu, ja sam ovde. Zamislila sam da nekada, jednog dana, budemo nas dvoje u kuhinji, pravimo večeru zajedno. Ti se... Želite da prvi vidite nove ljubavne oglase i dobijete kontakt informacije bez čekanja? Samo uz premium članstvo otključavate pristup pre svih. Direktni kontakti, nova poznanstva i mogućnost da prvi napišete osobi koja vas je osvojila. Postani član našeg kanala. Izaberi nivo koji ti odgovara. Naš YouTube kanal sada nudi 3 različita nivoa članstva prilagođena svakom pretplatniku. Bilo da si tu zbog podrške, ekskluzivnog sadržaja ili direktne komunikacije. Prvi pristup novim oglasima, puni kontakt podaci bez ograničenja, veća šansa da ostvarite ozbiljnu vezu, ljubav ne čeka, zašto biste vi? Aktivirajte premium članstvo i budite korak ispred ostalih.